Prodaje se walkie-talkie. Inače, walkie-talkie, to vam je ovako, ono, kod telefon, samo što je walkie-talkie, ne? Walkie-talkie bez kartice, bez mreže. Sokol zove, Gavrana, javi se. Walkie-talkie. Da? Dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan. E, poštovanje, zovem vezano za oglas. Vidim, prodajete ovaj walkie-talkie. Walkie-talkie, da. E, recite, ovo je vaš walkie-talkie, koliko nosi? A zavisi u konfiguraciji. A to vam je amaterski band. Zavisi, ne znam kaj vi tražite, koju vrstu walkie-talkie-a. E, meni bi trebao walkie-talkie, znate zašto mi treba? Zašto? Žena bere šparoge oko kuće. Aha, aha. A nema signala za mobitel. E, onda bi ja sa walkie-talkie nju, jer se zna se zaigrat. Razumijete? Da, da, da. Jednostavno, evo... Da. Neki dan nikako ju nisam mogao naći, 6 dana je nisam mogao naći. Išla je brat šparoge i kao vratit ću se za sat vremena, 6 dana našao sam ju jedva iscrpljenu, bio u jednom jarku. A taj vaš walkie-talkie, recite, jel on radi na jedan kanal, 2 kanala ili ima više tih kanala? To vam je amaterski band, gospodine. Za to morate imati dozvolu. Za vaš? Da, da. Imam ja dozvolu. A imate, znači, onda nema problema. Ne. Samo kad trebate u paru imati. Trebate imati 2. A vi imate 1? A 1, da. A šta će mi onda... Vi trebate nešto u PMR-u, ne. To vam treba. Recite, taj vaš walkie-talkie, ko je to ovaj walkie-talkie marka? Voxun. A ko je marka walkie-talkie? Pa kako imam, Voxun se zove, ne? A gdje ste ga vi... Možemo se čut malo kasnije, evo, visim na lojtri, radim, ne baš. Pa možemo se čut kasnije, jedno 15 minuta. A šta radite? A, vi si na lojtri, šarafit, ne? A koga? Ha, bilo koga. Aha. A recite mi, šta bi vas nešto samo još pitao za kraj? Čujemo se kasnije, gospodine, ne mogu sad... Samo sekundu, molim vas. Ja teo kupit walkie-talkie, ono ništa.